I posle najnovijih vesti, kada je domaći inostrani show biznis u pitanju, mi prelazimo na muzičke teme i na muzičke goste. Sa nama večeras su u studiju buduća zvezda, eto, mogu da budem neskromna i da tako nešto kažem, zato što kada budete čuli njegovu novu numeru i pogledali spot, znaćete da ovaj momak definitivno pretenduje na visoku poziciju na muzičkoj piramidi. Dule Lušin sa nama. Dule, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, ja sam onako napravila jednu lepu najavu i onako kroz najavu sam već i pomenula tvoju novu pesmu koja se zove Na radiju i za koju je i završen spot. Pa eto, malo da počnemo od pesme, a posle ćemo i pričati o karijeri. Pa dobro, moja nova pesma, kako si već rekla, nosi naziv Na radiju. Pesmu je pisao i komponovao Branislav Samardžić, naš poznati, vrlo uspešni kompozitor i tekstopisac, naravno. Aranžman je radio Neša Aleksić. To je, da kažem, onako već moja proverena ekipa, jer na mom drugom singlu koji nosi naziv Unikat takođe su radila njih dvojica. I pesmu je, da kažem, ekranizovao Neša Višanović, Vidal Media i Šapca. Jedan jako, jako lep muzički spot. Vrlo sam zadovoljan. Vidjet ćete kasnije i sami zbog čega. Dule, s obzirom na to da si mlad muzičar, da kažemo na početku karijere, da li imaš naviku da se u sve mešaš, da sve pratiš, da daješ svoje sugestije ili jednostavno si od onih mladih ljudi koji se prepuste profesionalcima, da im drugi pišu pesme, aranžmane, kompozicije, da im jednostavno drugi profesionalni ljudi vode karijeru ili ipak vodiš računa o svemu? I bitan ti je svaki detalj. Pa ovako. Ja tu negde mogu da kažem, držim neku zlatnu sredinu, ako se može reći da je sredina uvek zlatna, iako nije. Pa ja bar mislim da treba steći neko poverenje nekih ljudi da bi mogao čovek da se prepusti načisto. A ja u ovom slučaju taj dvojac, Branislav Samardžić, Neša Aleksić, stekli moje beskrajno poverenje prilikom prve saradnje. Tako da tu zaista nisam mnogo mešao prste. Naravno, u odabiru pesme isključivo se ja pitam. Kada biram pesmu, uvek ja prihvatam sugestiju koja je dobronamerna, ali najviše onako pratim neku svoju intuiciju. Što se tiče... Što je jako bitno za jednog umetnika. Pa naravno. Da zna da oseti kad je pravi trenutak i da napravi pesmu i da je odabere i da je plasira. Smatram da sam dovoljno stručan i muzikalan da sam sebi biram neki put. O spotu bih takođe popričala, ali ne bih otkrivala neke detalje dok spot ne vidimo. Pa slažem se s tobom. Pa ćemo onda iskomentarisati sve. Samo znamo jako važan detalj da je spot snimljen u tvom rodnom gradu Valjevu. Tako je. I to je, pretpostavljam, bila tvoja odluka. Moja odluka i moja želja, a vidjet ćete i zbog čega. Mora da su sugrađani pomogli mnogo. Ajmo, idemo na radiju, slušamo numeru Na radiju i gledamo Valjevo. Tu na tvome pragu ostalo mi srce, pokislo od kiše naših loših dana. Daleko je sreća, daleko je sunce, dok sve dublje tone u mrak očajanja. A na radiju kažu lepo vreme, nestimično, a ja na dnu, u mom srcu tmurno je poprilično. Ovih dana, čutanje na tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja, i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanja. Thank you.
shvatio. Kažu lepo vreme nestimično, a ja na dnu, u mom srcu tmurno je poprilično. Čutanjem tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja, i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanja. Čutanjem tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja, i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanja. Zaista fenomenalna balada i lep spot. Dule, moram prvo pitanje ti postavim, je li autobiografska pesma? Pa... Manje više. Ne mogu reći da je autobiografska pesma. Jednostavno, pesma mi se svidala i mislim da je onako tema jako široka, samim tim što je ljubavna i svako se može u njoj u datom trenutku pronaći. I kakve su reakcije publike? Šta ti kažu onako najbliži prijatelji kada je prvi put čuju, a posle kada i vide sam spot? Pa mogu reći da od dosadašnjih mojih pesama, iako ne mogu se pohvaliti nekom karijerom jer sam tek na početku, ovo mi je četvrta pesma, ali mislim da je ubedljivo izazvala nekako najpozitivnije reakcije do sada. I pesma, a i spot. I iskoristio bih priliku da se zahvalim mom medijskom prijatelju ovog spota, Radio Pink. Reci mi, Dule, ti si se onako odlučio da spot bude u nekom retro duhu. Obično se svi odlučuju za neke lepe i brze sportske automobile koji krase spotove i sa onako lepim devojkama. Naravno, i ti imaš lepu devojku u spotu, da se odmah ogradim, ali onako imaš stariji automobil. Tako je. To je namenski urađeno da bi tu bio neki duh. Pa ja mislim da smo uspeli da dočaramo, izvini, upao sam ti u rečenicu, ali da ne bih zaboravio, uspeli smo da dočaramo neku onako filmsku priču, to nam je bio cilj, jer sama pesma je takva, mogu slobodno da kažem da ima velikog smisla i aranžmanski, i tekst je onako vrlo, vrlo, kako da kažem, skladan i nema ni previše reči, a jednostavno sve je rečeno i onda videli su i gledalci neki onako detalji Valjeva koji su dobro, stari grad. Lepa promocija za Valjevo, tako jedan je, lep grad, dobro. Podno Ravne Gore. Tako je, stari grad Tešnjar, nisam ja prvi koji ga promoviše, već je u mnogim filmovima promovisan i u, ne znam, Šešir profesora Koste Vujića, Ivkova Slava ranije i tako dalje, a ovo ovamo gdje je reka, ta Sena, to je reka Gradac, inače jedna od najčistijih reka u Evropi. Lepo, evo, jedan veliki pozdrav za Valjevo od mene i od vašeg sugrađanina. Dule, s obzirom na to da si na početku karijere, šta ti je trenutno sad najvažnije? Da li su to iskusniji saveti od saradnika? Da li su to uopšteno, da li je to ekranizacija svake pesme? Šta ti je najbitnije i kako bi želeo, na koji način da gradiš svoju karijeru i da li imaš uzora kada su starije kolege u pitanju? Pa ovako, da ne zvučim neskromno, zaista nemam uzorke, jer mislim da to nije neka dobra zvezda vodilja. Trudit se da budete nečija kopija. Imam jasan cilj, mislim da hoću da težim da radim uglavnom kvalitetno, da mi svaka pesma i svaki spot bude bar u rangu sa ovom sada koji su gledalci mogli da vide i jednostavno da guram neku svoju priču, pa mislim da bih trebao već sljedeće godine da dođem do prvog albuma.
Je li bilo Dule poređenja od strane saradnika ili tvoje publike da tvoj vokal liči na nekoga? Pa jest. Šta kažu, na koga? Pa, izvini, ja nisam neki sluhista, pa ne mogu da dam samostalnu procenu. Pa ljudi koji su me dosta uživo slušali, recimo, iako, mislim, lepo je to čuti, ali ja opet ne volim poređenja. Ne, kao u Donjim Lagama, muzičari, uglavnom, kao da boja podsjeća na Acu Lukasa. Uglavnom, u tim nekim, pogotovo na live nastupima. Jel ti ali, prija to? Pa... Jel to smatraš kao kompliment ili... Pa što da ne, mada to je boja glasa, to je nešto što nam Bog da, na to ne može da se utiče sad, ako neko kaže da liči... Jel nastupima pevaš Acine pesme? Pevam naravno, ja na mojim nastupima pevam skoro sve žanrove muzike, ali uglavnom se trudim da to ipak ne bude u nekom klišeu kao na nastupima većine kolega. To... A kakvi su nastupi većine kolega? Da li imamo taj kliše gde se počinje sa nekim evergreenom, pa prelazi ima. Se onda na neki relativno noviji pop, nekih možda 10 godina unazad, znači sve posle zlatnih 80-ih, i onda naravno se kreće sa ovim najnovijim komercijalnim hitovima? Pa da. Jel to otprilike, pa to je otprilike neki kostur, kako se to izgleda? Da, kod mene zaista ljudi koji su upoznati s mojim radom, možete, ne znam, čuti u, ne znam, jedan sat posle ponoći Dino Merlin 10 mlađa, na primjer. Što nije karakteristično, jer ja muziku volim, muziku osjećam, to je moj poziv i jednostavno radim onako kako se osjećam, naravno. Ali kad publika traži drugačije? Pa naravno. Publika je ta koja uglavnom diktira to, ali... Šta diktiraju Valjevci? Oni su onako vrlo temperamenti. Valjevci, evo, ja mogu da se pohvalim da već preko godinu dana radim u jednom jako lepom klubu u Valjevu koji se zove Zipa, koji je svake nedelje rezervisan nedelju dana unapred. I mogu da kažem da Valjevci mene slušaju i da... Šta obično traže posle ponoći, kad već krene onako atmosfera da se zagreva? Obično ne traže ništa, prepuste se i uživaju. Imaju poverenje u tebe. Imaju, jer to sam i hteo da kažem, nije samo poenta svirati svugde isto i da svi radimo ono što si ti rekla, počinjemo ovako završavamo. Ako ljudima nametnemo nešto što je dobro, oni će to svakako vremenom prihvatiti, samo treba biti uporan. I ti namećeš neki svoj stil koji je isključivo vezan za pop. Naravno, da ne budemo sad ni neskroman, namećem neki svoj stil, ali mora tu biti neko kompromisa. Ne mogu ja sad, ima nekih pesama za koje publika nikad nije čula, ne znam, ja ću ih otpevati i svi će me gledati belo, naravno da ja to ne radim. A evo, recimo, tvoj malo stariji kolega Dženan Lončarević se i proslavio na taj način, također dolazi iz grada, iz unutrašnjosti, iz Prijepolja, da, proslavio se baš na taj način tako što je izvlačio ili davno zaboravljene pesme, ili pesme koje pre dve ili tri decenije nisu bile toliko popularne ili su tad bile popularne, to odradio sve u svom aranžmanu. Iz tvojih usta, Božje uši. Da, i eto baš na taj način. On se čak proslavio hitom i pesmom koja je suštinski, da, bila hit takođe anonimne pevačice iz Federacije. Tako je. Pa to je eto jedan od... Je li zvučeš ti tako na neku... Da, to moja publika odlično zna. Neki zaboravljeni stari hit. Puno toga se dešavalo. I danas se dešava da neke pesme koje ja pevam, moja publika zna, a recimo dođe na neko mesto gde nisam bio pre toga, otpevam pesmu i ljudi je ne znaju, je već drugi, treći put ako dođem, a uglavnom se tako odvija situacija, nauči se i to. Bilo je zaista dosta hitova, to mi je posebno drago koje sam... Da, uslovno kažem, napravio hitovima. Nekako skinuo prašinu se njih, pa jest, je li tako? Jest, jer ima mnogo, mnogo lepih pesama unazad, pogotovo iz vremena pre 90-ih i u svakom žanru, i narodnjačkom. Jel to, Dule, jel to onako neko najproduktivnije muzičko vreme? Te 80-te, jel tu ima najviše materijala koji može da se obrađuje? Pa, po mom ličnom mišljenju, da. Šta najviše voliš? Kada pripremaš svoje repertoare, onako baš, eto, kada tražiš te zaboravljene stvari, gde najviše zastaješ? Pa znaš kako... Da li to Sarajevo, Zagreb, hrvatsko područje, njihove grupe? Pa znaš kako, ja
ne mogu da kažem da bilo gde posebno zastanem. Jednostavno, zaista naslušan sam bukvalno svih žanrova dosta, imam onako negde u malom mozgu puno te muzike i onda mi jednostavno mi se desi da jedan dan da mi dođe neka pesma koju nisam ni čuo niti otpevao možda nikad, ali u stvari nisam je otpevao nikada, čuo sam je ne znam pre ko zna koliko ili negde načujem ili tako nešto i onda eksperimentišem jednostavno, u stvari znam da ako se isforsira da će da prođe i onda dešavalo se tako neke pesme da se vrate u život i da bukvalno što si ti rekla da se skine prašina sa njih. A je li bilo reakcije publike onako neke negativne ovacije? Šta pevaš to, to niko ne zna? Kako da ne, pa kako da ne. Da ti onda priđe i gazda kluba da kaže nemoj to. To je takav posao, najjači mora jedan ovako gaf sa jedne moje svirke koji je bio ovako negativan, ali je meni bio jako duhovit. Pre dve godine pevao sam u jednom klubu u Beču Doček nove godine i onako je bila neka mirna ekipa, nije diskoteka bila u pitanju. I onda sam pevao stari jedan hit Emina pesmu koju je pisao Aleksa Šantić. Doduše, jedan stari gospodin mi je to tražio. Ja sam procenio, bilo je tek 9:30 uveče da bih mogao da otpevam. I onda sam krenuo da pevam i znaš već kako idu one strofe, ako znaš koja je pesma u pitanju. Sinoć kad se vraća iz Toplaha mama, pa čitava priča. I onda je onaj refren Konja Jaše Subaša i onda je jedan tu gost, jedan bosanac po naglasku rekao alo bolan mance konja nova je godina. To mi je bilo onako jako upečatljivo i jako duhovito. Da. A bilo i ovih negativnih reakcija. Naša divna dijaspora, naklonjena kulturi. Pa dobro. Dobro. Manje više. Reci mi Dule, kada je album u pitanju, na tome se onako, em što se radi dugo, em što se radi studiozno, i tvoje kolege kažu najteže izdati prvi album. Skupiti finansijska sredstva, skupiti hrabrost, odlučiti se za tako veliki korak u karijeri. Šta se planira po tom pitanju, pošto na početku razgovora si rekao da ti je ovo već četvrti singl? Da, četvrti singl. Pa prvo planiram da svoj prvi singl uradim ponovo. To mi je onako prvo u planu, jer nisam baš najzadovoljniji ni kako sam to otpevao, sada ne ulazim u detalje, bilo je već pre više od dve godine, skoro tri. I zatim već imam u pripremi još tri pesme i nadam se, neću nigde da žurim, imam neki cilj da držim neki kontinuitet, da na primjer na 3-4 mjeseca izbacim jednu pesmu i jedan kvalitetan spot. Ali eto, kad se to sve sakupi, nadam se da ću ostvariti i taj prvi album. Dule, mi se također nadamo, želimo ti svu sreću u budućoj karijeri, da što pre snimiš svoj album za City Records i da naravno ovde sledeći put kada budeš gostovao tu ispred tebe bude i lep omot i da sve to onako zajedno prokomentarišemo i pogledamo još mnogo dobrih spotova. Hvala ti još jednom što si bio i za kraj našeg druženja slušamo opet na televiziji i na Pink Worldu, slušamo numeru na radiju i gledamo Lepo Valjevo, ali tako? Hvala tebi. Na tvome pragu ostalo mi srce pokislo od kiše naših loših dana. Daleko je sreća, daleko je sunce, dok sve dublje tone u mrak očajanja. A na radi kažu lepo vreme nestimično, a ja na dnu, u mom srcu tmurno je poprilično. Ovih dana, čutanje na tvoje slama, lečim se od tebe starim pesmama. Što se od ljudi sklanja i ovu crnu pesmu mesto zlatnih ruža tebi poklanja.
slavna, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja, i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanja. Čutanje me tvoje slavna, lečim se od tebe starim pesmama. Ovih dana, vešto se od ljudi sklanja, i ovu crnu pesmu, mesto zlatnih ruža, tebi poklanjam.